kraju ispada i zanimljivo sa ovim megafonom jedinim u našem gradu. Tako da, nije vas baš dočekala jazz muzika, ali u narednim danima ćete si tekako naslušati kvalitetne jazz muzike, tako da verujemo da ovih 15 minuta na dočeku vam neće baš neviše nedostajati. Zadovoljstvo je da vas pozdravim u ime Niškog jazz festivala, u ime volonterskog tima i da vas poželim da i ove godine zaista preuzmemo odgovornost i da svi vi koji predstavljate ne samo Srbiju, već i veliki broj gradova Evrope, čak i sveta, da ponovo pokažemo da volonterski tim Niškog jazz festivala nije slučajno prošle godine bio proglašen za najbolji omladinski projekat u našoj zemlji. Ove godine smo sigurno najbrojniji za sada volonterski tim u Republici Srbiji. Zadovoljstvo je što grad Niš prepoznaje veoma veliki potencijal volonterima, mladima i što želi da i volonterima koji dolaze iz drugih gradova pošalje jednu lepu sliku, odnosno pokaže im grad u pravom svetlu da bi poneli sa sobom lepe utiske. I grad je upravo po dolasku gradonačelnika, ja mislim da je gradonačelnik to priznanje prvo uručio vlasnik sa likom cara Konstantina upravo volonterskom timu pre 2 godine. Upravo ovogodišnji volonterski program peti po redu imaće čast, zadovoljstvo, ja se nadam, da upravo otvori gradonačelnik grada Niša, gospodin Zoran Perišić. Sada treba da pozdravim učesnike radne akcije. Šalim se. Hvala što ste ovde, kao i prošle i pretprošle godine, evo 5 puta, vas 350 iz tog gradova. Želim vam prvo da ovo bude najlepše volontiranje u Evropi. A vaše dobro i lepo volontiranje bit će nešto što će ovaj grad shodno da ceni i čega će se srećati. Vaš dolazak u Niš nije samo da vi pomognete nešto za ovaj naš brend Nišvil i uspomene na našeg Šabana i mnogo toga dobro što se desiti na ovom što na prošlim Nišvilima, da samo to protekne kako treba. U isto godinama kada želimo da vam dokažemo da se na vas misli. Isto onako kao što vi mislite na društvo, na kulturu i što dajete svoj rad, svoje vreme, a nekada smo u situaciji gdje ne shvatamo koliko to vreme i taj rad znače, tako ćemo i mi moći da se vama nadam se na neki način odlužimo za ovu lepotu i za pomoć koju ćete pružiti gradu uz organizaciju i volonterenja za Nišima i treba da dobijemo nagrade, da čestitam Doci na onome što je bilo prošle godine kao projekt, a pošto je ovo još veći, onda očekujemo da dobijemo još veću nagradu. Ja želim da i ovaj Niš za našu pomoć pre svega protekne dobro, efikasno, mi ćemo sa naše strane predstaviti sve korake da to bude dovoljno zarada i sendviča i soblišća, svega što je potrebno da budu koji radovi, meseci i smešni koga znamo. Sve je to već urađeno, od vas očekujemo da budete profesionalni, dobri, nastojani i još jednom da kažete kako se nigde niste proveli tako dobro kao u Nišu. Hvala vam što ste došli i želim vam dobar Niš. Hvala profesor, gradonačelnika, prvo gospodin sa pravosudnim čestitim okolnosti, sam učin gospodin Perišić. Dobrodošlicu ispred grada, pored gradonačelnika, pozdravit će vas i poželit će vam čovek koji itekako u ime grada se dosta zalaže za omladinu i vi koji ste iz Niša imate tu mogućnost da tokom godine itekako se oslovite na gradskog većnika za omladinu sport. Pozdravit će vas u ime tog sektora gospodin Ivan Pešić. Dragi volonteri, želim vam dobrodošlicu u naš lepi grad. Danas samo jedna poruka. Nemojte da vas probijate u vašim životima, budite aktivni učesnici. Želim vam lepo vreme i puno zabave na ovom Nišu. Hvala. Slučajno, gosti gradonačelnik je gospodin Babić, Vrnjačke banje, tako da prvi man bio oduševljen kad je vidio ovu omladinu. Lav fest jeste u toku
ali smo brojni, tako da, evo, za vreme Love Festa ipak došlo i do postoji volonter u Nišu. Hvala gospodine Babiću. Prirode posla kojim se bavim, verovatno da mi megafon nije potreban, jer u parlamentu često moram da govorim malo glasnije, jer me ona druga strana često i ne čuje. U svakom slučaju, neobično mi je kada govorim pred ovolikim brojem mladih i lepih i pozitivnih ljudi, za razliku od stanja u parlamentu gde se govori pred nekim mnogo namrgođenijim ljudima. U svakom slučaju, pre nekoliko desetina minuta došao sam iz jednog malog grada u Srbiji, u kojem se od sinoć održava Love festival. Puno mladih ljudi, puno ljudi sličnih vama koji vole neki drugi zvuk. Obećao sam im da ću, pored pozdrava vama, pored druženja sa gospodinom Perišićem, uspeti da u 11 sati odslušam neki koncert. Ne znam da li će ostati do kraja, ali ću obećanje izvršiti. U svakom slučaju poziv da Vrnjačka Banja i Niš u budućnosti naprave neki zajednički festival. U svakom slučaju to će biti nešto između Nišvila i ljubavi u Nišu, a ne samo u Vrnjačkoj Banji. U svakom slučaju želim vam dobar provod u Nišu, želim vam dobru zabavu, a siguran sam da će biti nešto i osim onih srtića koje je obećao gradonačelnik malo. U svakom slučaju sve najbolje. Gospodine Babiću, ipak će gospodin Babić zajedno sa svima nama ovde se potrčiti sa Miltovom policiju u volontersku sastavu i pokazati da ipak jeste Love Fest u Vrnjačkoj Banji ovdje Nišu. Pozivam sve nas da se uradimo jednu zajedničku fotografiju, ali pre toga, evo zato i lideri podrška. Večeras će prve volonterske uniforme prvo dobiti predstavnici grada, ja učiti načelniku volonterski komplet i od večeras nam se pridružuje kao 351. volonter Niša bez festivala. Takođe, Niša Jazz Festival mimo selekcije proglašava još jednog volontera, 352. gospodin Mila Pešić, od večera su volonter Niša Jazz Festival. Sada ćemo uraditi jednu zajedničku fotografiju, naši gosti se prosto pozdraviti sa nama, a onda vas pozivam da još malo sedete, da vam predstavim tim lidere, a onda kreće volonterska govorka, šetnja do festivalskog prostora, da vidite kako tamo još uvek ničeg nema, a već od ponedeljka gotovo sve spremno za festival.